Ok, nastavljamo gdje smo stali, čak nije ni tabla obrisana. Zašto nije obrisana? Zato što sam se ja pitao, dakle označio sam ovdje delta IL, označio sam ovdje minus delta IL, dakle ovo je minimalna vrijednost, minus delta IL. Pokušavam da ulepšam malo font, ovo je maksimalna vrijednost, ta maksimalna vrijednost je plus delta IL. A taj plus delta IL i delta IL, evo ga ovdje, on se ovdje nalazi u jednoj formi. Dakle, možete da prepakujete taj izraz na ovaj ili onaj način, ali to je suština. Dakle, imamo to. I sada zapravo imamo tek sve dijagrame koji su relevantni. Dakle, šta imamo? Imamo na svim elementima struje i napone. Nisam eksplicitno crtao izlazni napon, odnosno napon na kondenzatoru, ali sve ostalo je rešeno. Imamo ko. Što ovdje vidite? Vidite jednu mambo-džambo analizu električnih kola, koja nije ono metod ovih čvorova, onih čvorova. Isključite mozak, znate algoritam, sprovedete algoritam i to je to. Ne. Ovdje smo morali malo da razvijamo te, kreativno da tumačimo teoriju električnih kola, da koristimo ampere second balance da bismo našli srednju vrednost struje kalema. Dakle, nije analiza kola onako jednostavna kako izgleda ili onako formalna kako izgleda na teoriji električnih kola. Osim toga, koristili smo volt second balance ili periodičnost struje kalema da bismo našli kako izgleda vremenski dijagram struje kalema. Ok, kako je to vezima dalje? Sad vidite, konačno smo dobili struju kondenzatora koja je različita od nule. Mene sad interesuje odgovor na pitanje, a šta sa tom strujom kondenzatora? Ja ću ostaviti ove dijagrame sa desne strane table, iz niza razloga, zato što će nam oni otvoriti niz novih problema koje smo rešili, koji su uslovljeni time što smo rešili problem talasnosti struje kondenzatora i talasnosti struje kalema. Sad ćemo da rešimo prvo talasnost napona na kondenzatoru i vidjet ćete zašto je rešavanje pitanja talasnosti napona na kondenzatoru besmisleno. Naravno, to pitanje besmisla ne možete da osetite tek ovako, da rešite i da osetite da niste probali malo da napravite neki konvertor i da vidite kolike su vrednosti elemenata, dakle šta možete da očekujete. Hajde prvo da rešimo pitanje struje kondenzatora i napona na kondenzatoru. Dakle, ovako. Ovdje ću da nacrtam IC, struju kondenzatora. Ta struja kondenzatora, evo ga ovdje, neka mi bude vreme T, ovdje će biti TS, ovdje neka bude DTS. Ja često grešim i kažem poluperioda, nije poluperioda, deo perioda. Prvi deo, prvi segment i drugi segment u periodu. Dakle, o tome reći. Dakle, ovdje nije jedna polovina nužna, može da bude ponekad, obično nije. Onda, evo nas ovdje, ovdje će biti delta IL, ovu delta sam opet zaboravio, i evo nas ovdje, ovdje će biti minus delta IL. Ok, to je to. Mi dođu smo do toga da struja kondenzatora izgleda ovako. Ok, cute. Dakle, to je struja kondenzatora. Vaši, kako izgleda napon na kondenzatoru? WC. Ono što ja znam, to znam da je WC srednje jednako veliko WC, što je jednako Vout, što je jednako D puta VI. Kako ja to znam? Odakle ja to znam? Ja to znam iz volt second balansa na kalemu, zato sam se sačuvao ove dijagrame. Znam iz uslova da je VL srednje jednako nula i da bi VL srednje bilo jednako nuli, mora VC da mi bude jednako DVI. Dakle, ja nađoh napon na kondenzatoru na osnovu karakteristike elementa kalema. I ne samo njega, tu se javlja i VIN. Javlja se i upravljanje prekidačem, dakle niz elemenata je uslovio da je napon na kondenzatoru takav. Naravno vi se pitate, a kako je to moguće da napon na kondenzatoru određuje nešto što je različito od karakteristike elementa kondenzatora? Evo odmah da vam pokažem. Stavite ovdje 9 V, a ovdje vežite kondenzator kakav god hoćete, CX. Koliki je napon na CX-u 9 V? Kolika je kapacitivnost? Kakva je karakteristika elementa tog kondenzatora? Baš me briga, znam da je kondenzator i to je sve što mi treba. Ja znam da će tu njemu da bude odavde do ovde 9 V kako god da okrenete. Dakle, that's the point. Samo što ovde, u slučaju buck konvertora, do tog napona smo došli malo složenije. Imali smo seckanje, pa je to seckanje davalo srednju vrednost napona ovde koji je D puta VIN, pa je ta srednja vrednost kroz kalem prošla, pošto je srednja vrednost napona na kalemu jednaka nuli, i tako smo dobili koliko je WC srednje. Dakle, WC srednje znamo. Ono što me sada interesuje jeste ripple, odnosno talasnost napona na kondenzatoru. Ja neću da crtam WC. Ja ću da crtam WC. The point je, malo WC. Odnosno, crtat ću vam malo WC u označavanju nekih vaših
elektronika, koje ćemo definisati, evo ga, kao WC minus veliko WC. Dakle, to je neizmenična komponenta. Tu neizmeničnu komponentu namjerno neću da označavam sa WC hat, zato što će to da bude kasnije korišćeno za nešto što jeste neizmenična komponenta, ali ne neizmenična komponenta koja potiče od ripla, nego neizmenična komponenta koja potiče od tranzijenta. Dakle, neću to da tretiram tako. I zbog toga koristim oznaku koja je malo čudna, koju ja baš mnogo i ne volim, ali nije ni tako loša, a to je u prethodnim elektronikama korišćena malo slovo, mali indeks za neizmeničnu komponentu. Dakle, to je to. WC. Ovde je T. Ovde će biti nula. Dakle, naponski nivo nula je ovde. Čekajte, mogu da budem, nacrtam i obe nule da su na isto mesto. Dakle, ovde će da bude nula. E, pošto već imam raznobojne krede, flomastere, ako bih ovde pisao veliko V, malo V, veliko C, onda bi njegov napon veliko V, veliko C bio ovde gde je nula. Ok, dakle, naponski nivo, dakle, ovaj nivo ovde, je veliko V, veliko C. Dakle, ja samo skidam jednosmernu komponentu. E sad pogledajte šta se događa sa kondenzatorom. Dakle, IC je jednako C dVC po dT. Odnosno, dVC po dT je jednako 1 sa C IC. Za ovom nije bilo potrebna nikakva mudrost, nego osnovna škola. E, sad pogledajte šta se događa. Dakle, ako je IC veći od 0, VC raste. Ako je IC manji od 0, VC opada. Ovo vam je najjednostavnija moguća diferencijalna jednačina. Dakle, ova karakteristika elementa vam je u suštini najjednostavnija moguća diferencijalna jednačina. To je to. I sad, mi ćemo da primenimo kvalitativnu teoriju diferencijalnih jednačina, to tako pompezno zvuči u matematički rečeno, koji kaže ovako, u zavisnosti od toga koja je polaritet struje IC, ja znam šta se događa sa WC-om. Znači, u ovom zoni ovde će da raste, a u ovoj zoni ovde i u ovoj zoni će da opada, a ovo nije kraj perioda. Dakle, ok, ovde počinje da raste, ovde završava da raste, a periodično. Gde je minimum? Ovde će biti minimum. Dakle, ovde će da bude minimum, a gde će da bude maksimum? Ovde će da bude maksimum. Ok. Sledeća stvar je, aha, kako se ovde menja ta struja, linearno? Ako se menja linearno, kako će da se menja napon na kondenzatoru parabolično? Ok, to je to. Dakle, aha. Gde se ovo nalazi? Ovo se nalazi na pola puta odavde do ovde. Dakle, ovo vam je d prim ts pola i ovo će vam biti d prim ts pola. Ovo će vam biti d ts pola, a ovo će vam biti takođe, čekajte ga ovako označim jer nema d, d ts pola. Aha, super. Dakle, to je to. I sad, šta imamo? Imamo ovde rast koji je paraboličan, dakle imam nekakvu parčenicu parabola. Onda mi se ovde prelazi na neku drugu parabolu, ali ta parabola je takva da joj se minimum nalazi ovde. Evo ga ovako izgleda. Vidite, ovde je jedna parabola i u toj paraboli se nalazi minimum. Dakle, izvod je jednak nuli, pošto izvod je jednak nuli, ovako izgleda. Ovde je parabola, izvod je jednak nuli, ovako izgleda. Gde se te dve parabole gađaju? Koje dve? Ovde imate jednu parabolu koja prolazi izvesno ovde i ovde će izvesno prolaziti ovde. A ova, čak, nisam 100% siguran, nisam 100% siguran da se gađaju na isto mesto, to bismo morali da uzmemo, da izvedemo, da prolaze kroz nulu. Dakle, to uopšte nije izvesno, čekajte da to popravim, jer to mi kvalitativna teorija diferencijalnih jednačina ne kaže. Ona meni samo kaže jedno, da je ova funkcija neprekidna, dakle može da ide ovde ovako, ako ide tu tako, tu će da ide ovako, hopo. Onda šta ide dalje? Ovde ide parabolica, nastavlja se. Onda ovde mora da se završi na isto mesto. Evo ga, završio se na isto mesto. I ovde dolazi na isto mesto. I to je to. I otprilike ovako, nekako, će izgledati vaš napon na kondenzatoru. Ok, super. Šta je mogu da odredim? Dakle, ovo me u principu ne interesuje. To će da liči na nekakvu izobličenu sinusoidu, koja čak nije ni sa nije ni simetrična. Dakle, baš onako izgleda prilično pomerena ta sinusoida. Ok, kažem, nisam siguran da ovde prolazi kroz nulu,
ja sam nacrtao opšti slučaj. Morao bi da stavim na papir 7-7. Ono što meni interesuje, koliko je ovo ovde, to će biti delta vc. Nekad tako ću da ga označim, a ovde će biti nekakav minus minus delta vc. Ja bar mislim, nisam siguran čak ni da je ovo jednako, jedno drugo. Ono što znam, da je vc srednji je jednako nula. Odnosno, ajde da ne koristim onda, pošto ne znam da je to delta vc, ovo je malo nepripremljeno, ko što vidite, i minus delta vc, ali nije zgore nekada da napravimo i nekakvu improvizaciju. Ovo neka bude v2, a neka ovo bude v1. Šta ću ja da izvučem? Ono što mene interesuje, interesuje me v2 minus v1. I to je zapravo delta vc peak to peak. Da li ja to mogu da izračunam? Pogledajte ovo. Ova površina ovde. Ta površina tu je nešto što možete lako da odredite. Čekajte sad da oslobodim parče table, pošto već vidim da sam zatrpao parče table na kome ću uf. Ovo mi baš nije bilo potrebno da obrišem, ali šta je tu? A to nemam na papirima, nema se još ima pogleda. Dakle, sad bi bilo jako zgodno da je neko od vas prisutan da mi dobaci kolika je formula za delta i l. Ali nema veze, izvešće me ponovno časom, to nije neki posao i neko veliko vreme. Jer sam sad improvizovao oko kvalitativne teorije diferencijalnih jednačina, pa nisam hteo nešto da lupim, nego sam ostavio u opštim brojima što je moguće više. Dakle, delta vc peak to peak mogu da odredim lako. Kako mogu da odredim to? Pa pogledajte ovako, imam ovde trenutak koji ću da zovem t, ovo se zove v2, dobro, ovo će da bude t1, ovo će da bude t2. I šta ja znam? Ja znam da je ic jednako c dvc po dt. To znači da je dvc po dt jednako, to sam već napisao, 1 sa c i c, odnosno da je integral od t1 do t2 dvc jednako 1 sa c, integral izvučen ispred integrala, t1, t2, ic, dt. Što je jednako, što je jednako. Što je ovo integral? To vam je v2 minus v1, to je ono što traži. A što je ovo? To je 1 sa c puta na elektrisanje koje prođe kroz kondenzator. A to na elektrisanje odredite ovde vrlo lako. Koliko je to na elektrisanje? To na elektrisanje je površina ovoga, trougla, a to je 1/2. Puta osnovica, a osnovica je ts pola, je tako. Zašto? Zato što vam je ovde d' ts pola, ovde vam je dts pola, kad to saberete, to je ts pola. Dakle, ovo ovde, ovaj span, je ts pola. Ok? Dakle, 1/2, osnovica je ts pola, puta visina, to je delta i l. A to delta i l je ono što sam obrisao ranije. Ok? To ćemo časkom da izvedemo posle. Dakle, koliko imate? Imate da vam je delta vc peak to peak, delta vc, peak to peak, jednako. 1 kroz 2 puta 2, 4, 4. 1 sa ts je fsc puta delta i l. Ok, super, to je to. Koliko je to delta i l? Delta i l je jednako. Šta ono bi? Ono bi 1/2, znači bit će v in sa 2 fsl, puta d, puta d'. Mislim da je tako bilo. Mislim, čak sam prilično siguran da je bilo tako. Dakle, d'd' je od dve, jeste, to je to, sigurno. Aha. Odakle možete sad da komplikujete stvari delta vc i da ne stavljate nikad na papiriće, peak to peak d je jednako 1 sa 4 puta 2 je 8, fs na kvadrat, lc, dakle, 1 sa 4 fs na kvadrat lc, 1 mogu da sklonim i da na mesto njega napišem v in. I onda će mi ovde još biti puta delta i l. Ne može biti delta i l, nego će biti, excuse me, delta i l, od delta i l je ovo, izvučeno d d'. Hajde vidimo sad, pošto sam se zapleo malo oko ovoga, da li se ovo dimenzijeno slaže. DD' nema nikakvu dimenziju, imam volt kroz 8, nema fizičku dimenziju, 1 kroz sekunda na kvadrat, puta. Šta je za L mera? Volt, sekund, po amperu, to je Henry, puta.
Za kapacitivnost, coulomb po voltu, amper, odnosno farad, amper sekund po voltu. Volt i volt se skrati, amper i amper se skrati. Sekund, dakle, f na kvadrat 1 se sekund na kvadrat. Sekund, sekund, sekund na kvadrat se skrate i šta vam ostane? Ostane vam volt. Dakle, ima šanse da sam tačno izveo formulu, jer dimenzija se slaže, dakle, u pitanju je volt. Dakle, tačno ono što sam trebao da dobijem. Ok, cute. I sad vi se pitate kako ja posle 30 godina zapričem sa da li izgleda ovako ili izgleda onako napon na kondenzatoru kada ja uzmem da ga integralim, da li prolazi kroz nulu ovde ili prolazi kroz neku tačku i tako da. Vrlo jednostavno. I zašto nisam računao? Zato što možda nije simetrično, možda jeste simetrično i pojavno. Zašto ja to ne znam? Ne znam zato što nikad ovako ne izgleda. Ovo je teorijski možete da izvedete, da stavite na papir. I tu i tamo padne to nekad na ispitnom roku da se nešto izračuna tu koliki je peak to peak ripple ili tako nešto neka se neca. Međutim, stvar je u tome da ovo nikad ne izgleda ovako. Zašto? Zato što kondenzator svaki ima žice koje vode struju do njega. I ima nešto što se zove ESR. To je ekvivalentna serijska otpornost i ta ekvivalentna serijska otpornost pravi da vam kondenzatori znaju da je eksplodiraju. Čekajte, da li imamo ovde neki eksplodirani kondenzator? Imao sam ih veću količinu što mi je Nemanja Filipović dao, ali nisu mi ovde pri ruci, nisu mi Hendi, čekajte, da nije ovde. To moram da pripremim za sledeći čas, pošto ovde ima milion komponenta. Dakle, šta se događa? Događa se da kondenzatori, poput ovog kondenzatora, ovo je 470 mikrofarada, 385 volti. Pitate se kako se dobijaju rupe na ruci. Rupe na ruci se dobijaju tako što se naslonite na kondenzator, tako što ste potpuno sigurni da ste se isključili. I pitate se zašto nešto radi ovako ili radi onako, i onda, vi kad ste sve to lepo isključili, sigurni ste da nema napona, opustite se, potpuno ste bezbedni, i naslonite se na kondenzator. Naslonite se na vaš uređaj i šta se desi, odskočite do plafona. Zašto? Zato što ovde može da bude jako puno energije, i to vam napravi pomenute rupe na ruci, i toga morate da se čuvate. Dakle, čuvajte se kondenzatora, jer kad isključite uređaj, može značajna energija da ostane na kondenzatorima. E, ti kondenzatori pominjeni, ovaj je jako pogodan, imaju nešto, a to je ovo. To se zove osigurač, u laboratorijskom jeziku ima jedan neprimeren naziv koji nećemo sad da koristimo, i taj osigurač služi da kada eksplodira kondenzator, eksplodira kontrolisano. Da izleti taj osigurač. Dakle, on izleti napolje i elektrolit unutra krene da isparava ključa, to smrdi sačuvano lože, ali u svakom slučaju nikoga nije pogodilo parče kondenzatora. Zašto dolazi do toga? Jedan od razloga za pucanje kondenzatora jeste, nećete verovati, disipacija na kondenzatoru. Kako može da disipira kondenzator? Ekvivalentna serijska otpornost. I ako pogledate vaše laboratorijske vežbe iz energetske elektronike, vi kad uzmete i pogledate kako realno izgleda napon na kondenzatoru WC, on gotovo nikad ne izgleda ovako. WC najčešće izgleda ovako. Pogotovo kod bak konvertora. Kod bak konvertora je baš to karakteristično, a kod, no ne, zapravo kod svakog konvertora je to karakteristično. Šta vidite? Vidite da delta WC izgleda kao preskalirana struja. Jer varijacija koja je integral struje, koja je proporcionalna na elektrisanju, koju ja ranije nisam čak ni predavao, do te mere je bila beznačajna, da je nisam ni predavao, ovo nisam lepo izvukao ovde, jer treba na pola da sečem. Dakle, ta varijacija je obično potpuno beznačajna. Čekajte, ako je ovde pola, to će bude nekde otprilike ovde da vidim. Kažem, tako, to je to. Najčešće vam ovako izgleda malo V, malo C. A koliko je ovde? Ovde vam je ESR puta delta i L. A ovde vam je minus ESR puta delta i L. Obično vam ripple na kondenzatoru uzrokuje ekvivalentna serijska otpornost. I najčešće ovo dominira nad ovom komponentom. Ova komponenta kad se superponira je mnogo manja i to je nekakva parabolica ovde koja će nešto malo možda tu da promeni, malo će ovo da naduva na ovu stranu, malo će ovo ovde da savije, međutim to gotovo nećete ni vidjeti. I ovde stajamo. Zašto stajamo? Jer mi možemo da uzmemo da kažemo, aha, znači paraboličan je napon na kondenzatoru, znači da je komponenta konstantna plus parabola na kalemu. Pa onda uzmete pa integralite to ponovo pa dobijete treći stepen, pa se vratite na kondenzator pa dobijete četvrti stepen. I tako malo po malo, malo po malo napravite Fourier, ne Fourier, nego Taylorov razvoj. Naravno, to nikome ne pada na pamet da radi.
Zato što ovo pokazuje da vam se već na ovom mestu raspada karakteristika elementa. Da vam karakteristika elementa, koja je bolja od karakteristike koja kaže kondenzator je takav da mi drži konstantan napon na izlazu, ne treba. I obično ćete računati kapacitivnost kondenzatora preko ekvivalentne serijske otpornosti i dodavat ćete kondenzator i borit ćete se više sa ekvivalentnom serijskom otpornošću nego sa kapacitivnošću kondenzatora. Kapacitivnost kondenzatora treba da vam drži neki shutdown transijent, da vam drži dovoljno napona da možete kad se naslonite na kondenzator da odskočite od plafona, ali da imate neku dovoljnu energiju ako vam treba. Možete da računate i po ovome, međutim, jako retko će vam to dominirati riplom, uglavnom će vam riplom na kondenzatoru dominirati ekvivalentna serijska otpornost. Zbog toga ja ovu formulu i ovaj crtež jednostavno ni ne znam. Dakle, ja to kad mi treba izvedem, uglavnom za potrebe ispitnih zadataka ili za neku totalno egzotičnu situaciju kada imam jako, jako, jako dobre kondenzatore, a naravno jasno mi je da ćete u praksi obično imati jako, jako, jako loše kondenzatore sa kojima ćete raditi. Tako da, eto, to je to. Šta je bilo meni poenta ovde? Da vam skrenem pažnju na pojem koji se zove kvalitativna teorija diferencijalnih jednačina. A ona vam je rekla da će vam odavde do ovde da raste napon na kondenzator. Da u ostatku periode će da pada. Da ovde je, ovde ni ništa, ovde je minimum, ovde će da bude maksimum, je li tako? Počinje da raste na minimumu, završava rast na maksimumu. Pošto je ovde promjena linearna, ovde će biti parabola. I ovde ide jedna parabola, ovde ide druga parabola, a te dve parabole moraju ovde da se nađu. Niko mi ne kaže da će da se nađu u nuli. Niko mi ne garantuje da će da se nađu u nuli. That can happen, da bude tako. Ali ne mora da znači. I to je to. Ono što je bitno, to je da je WC srednje malo jednako nuli. WC srednje da je jednako nuli. I to je to. To je cela priča koju sam imao da vam ispričam ovde. Dakle, nemam neku naročitu posebnu mudrost oko ovog dijagrama, samo sam hteo to da vam pokažem i tako nešto može da vam dopadne na ispitu, a ono što vam dolazi na ispitu, to je do nivoa ove formule, da to izvedete. A mislim da to nije neki naročiti problem. Ok. Ako ste mislili da je ovo... Ups. Ako ste mislili da je ovo problem, problem je u tome što ja nisam zapisao vreme, 22 minuta, dobro, znači imam još 25 minuta, dakle, svi znamo da je 22 i 25, 45, Dakle, stop, uključujemo. Još koliko da pričam, još jedno 25 minuta, ne? Dobro, ajde tako nešto, 23 minuta, baš. Dakle, evo sad sam uključio, ne samo što nisam uključio štopericu, nego nisam je ni dom. Ovo sam je pojent. Ovo mi više nije toliko važno. Ono što će meni sada biti važno, jeste jedna prilično čudna stvar. A ta prilično čudna stvar je, pogledajte koliko ovo i nula. To i nula, se sastoji iz komponente koja se zove jednostavna komponenta izlazne struje i out i komponente koja se zove amplituda riplasta u kalanju. Tu smo. Dakle, gde smo? I nula je jednako, to negde piše, mislim, pisao je. Izvesno ima jednostavnu komponentu koja je i out, ima izmeničnu komponentu koja je minus. I ta minus komponenta je bila 2FSL, ovde je bilo V in, ups, nije VT, nikakve veze sa VT nema, nego V in minus V out puta DTS. V, nema DTS, nema više TS. Dakle, V in minus V out puta D, što je jednako, bolje da sam pisao odmah to, i out, međutim, za svoju sigurnost da ne lupim nešto, sam napisao ovako, V in sa 2FSL D puta D prima. Dakle, to je to. Ovo nije nula. Ima jedan detalj koji smo svi preskočili do sada. Dakle, ja sam spomenuo da ja pretpostavljam da je IL strogo veći od nule za svako T. Evo da iskoristimo vaše znanje kvantifikatora iz matematike. Sada za point here. Kolika je minimalna vrednost IL? I nula. Ta minimalna vrednost I nula mora da bude veća od nula. Znači I nula mora da bude veća od nula. To znači da I out minus V in sa 2FSL D puta D prim treba da bude veća od nula. Odnosno da I out mora da bude veće od V in sa 2FSL D puta D prim.
Ups. Ovo vam je uslov za Continuous Conduction Mode. U Continuous Conduction Mode vi imate da se vaš konvertor ponaša ovako. Makro ponaša. Dakle, ovde je vein. Ovde ćete imati ulaznu struju koja će opet biti, čekajte, nacrtan kontrolisan izvor. Ne, ajde nacrtan transformator, možda ako hoćete. Evo je transformator, ovde će biti 1 prema D. Ok. I ovde će biti E out. E out. A ovde je plus minus V out. I to je to. Dakle, ovako izgleda model za continuous conduction mode. Ali to važi samo pod ovim uslovom. E sad, šta to znači? To znači da ne smete da spustite struju koliko god hoćete. I to u nekim slučajima pravi probleme, u nekim slučajima ne pravi probleme. To u prevodu znači da u svim slučajima pravi probleme, samo negde veći, negde manji. Naime, ako držite constant duty ratio, i ako isključite potrošač, ako stavite da je E out jednako 0, vama će V out da poraste na V in. Prema tome, ako vam je V-out planiran da bude 5 V, isključite potrošač, poraste napon na 12 V. Ako potrošača zaista nema, nije problem. Međutim, ako jedan deo potrošača ste isključili, a drugi deo potrošača ostane uključen, umesto 5 V kad dobijete 12 V, vi ne znate da li će vaš integrisana kola da počne da pucketaju kao kokica. Dakle, to postaje problem. I zbog toga mora jako dobro da se pazi šta se događa sa izlaznim naponom. I ako preterate sa izlaznim naponom, da na neki način intervenišete tako što ćete da utičete na D, tako što ćete da ga smanjite. Vodite računa da buck konvertor nije jedini konvertor koji postoji. Postoji boost konvertor. Kod boost konvertora, kada isključite potrošač, izlazni napon će da teži beskonačnosti. To je tek zavod. Kod buck boost konvertora je suprotna situacija. Teži će minus beskonačnosti, što opet vama svodi celu stvar na isto, to će da pukne, to će da eksplodira. Zbog toga se postavlja pitanje sada, a šta se događa ako struju spustite ispod ove granice? Dakle, sad hoćemo da izanaliziramo kako se ponaša naš buck konvertor u slučaju da je struja ispod granice koja je potrebna za continuous conduction mode. Dakle, šta je sad point ove table? Point ove table je da postoji E out kritično, i to E out kritično je jednako V in sa 2FSL D puta D prima. Ovo je ono što je meni bilo potrebno da uđem u analizu. Dakle, ja sam pretpostavio da mi je dovoljno velika jednosmerna struja potrošača da se nalazim u continuous conduction modu za analizu koja je prikazana do sada. Sada ću da pretpostavim da ovo više ne važi i probat ću da analiziram šta se događa u discontinuous conduction modu. Da bismo analizirali discontinuous conduction mod, prvo ćemo da zaustavimo štopericu, ja ću da obrišem tabu. Evo nas. Kako 22 minuta postavlja 28, čudo jedno. Dobro. E sad ovako. Ovo je novo nacrtani buck konvertor i moja sledeća tema je buck konvertor. U discontinuous conduction mode, u diskontinuum režimu rada. Što uzrokuje discontinuous conduction mode? Ako ovaj prekidač koji bilateralno, bidirekcijno može da provodi, nema nikakvih problema. Delimično. Problem pravi dioda. Dakle, prvo pitanje je da li može bidirekcijno da provodi prekidač. Uglavnom, mogu. Uglavnom. To je malo složenija priča, doći ćemo i na to. Međutim, dioda je ono što je definitivni problem. Šta je problem? Problem je što imate struju kalema i L koja izgleda ovako. Dakle, ona ima jednosmernu komponentu koja je kod buck konvertora i out. I ima neizmeničnu komponentu. Neka ovde je TS, neka ovde je DTS, ovde je 0. Evo ga, hop, hop, hop. Ovo vam je E out minus delta EL, ovo vam je E out plus delta EL, što me ne zanima, ovo mi je važno. Ovo i ovo. E sad pogledajte šta je problem. Dakle, koliko je E out, znate koliko je, delta EL je bilo jednako V in sa 2FSL D puta DP. Dakle, za ovu sezonu ću tako da predajem, jednostavno to mi sad palo na pamet, nek se tako dobro. Šta je ovaj problem kod ovog EL-a? Pogledajte,
Ta struja IL vam je nekad struja prekidača. Dakle, to je struja IS. Iako IS struja prekidača koja može da bude bidirekcionalna, nije nikakav problem. Može da bude pozitivna, može da bude negativna. Međutim, nekad vam je ta struja IL struja diode. Ovde. Dakle, to mi ide i ovde ide. Iako bi vam i nula i bilo manje od nule, dakle, ovo i out minus delta i l, koje označavamo još i sa i nula, što je jednako i nula, ako bi to postalo negativno, tada bi se ugasila dioda pre nego što bi to postalo negativno. Dakle, na nekom mestu, u nekom intervalu, kada bi htela da postane struja kalema negativna, dioda kaže, jok, ja neću da provodim negativnu struju, i ona prestane da vodi. I glavni problem je ova dioda. Dakle, ona je ta koja uvodi discontinuous conduction. Postoji još jedna stvar koja se zove sinhrono ispravljanje. Sinhrono ispravljanje ima duga priča oko toga koja nije za priču za predavanja, čak je zabavna, baš zato što je zabavna nije za priču. Zabavna priča, priča da postoje nekad neki diplomac, ovde je S, ovde je S ne, i on je otišao posle da radi za San Francisco, i zato što je njegov brat radi u San Francisco, koga ja znam, i u svakom slučaju duga priča, on je pravio ono što će brat njegov da radi kasnije, što će da radi kod svog brata kasnije, ovo. Dakle, to je sinhrono ispravljanje. Šta je to sinhrono ispravljanje? To sinhrono ispravljanje koristi dva prekidača zato da nemate forward voltage drop. Zato što vam je dioda prilično nezgodna komponenta. On izgleda ovako. Ovo je ID, ovo je VD, a ovo je veliko VD. I sad, da ne biste imali ovaj forward voltage drop, zar ne bi bilo lepše da imate jedan prekidač koji nema taj forward voltage drop i njega upravljate kao prekidač pa komplement? To je vrlo lepo. Međutim, to nije baš tako jednostavno da se realizuje, jer ne možete da ovaj trenutno uključite, a ovaj da trenutno isključite i obrnuto. Dakle, ne možete trenutno to da prebacujete. Lepo izgleda u Platonovom svetu ideja, ali kad krenete da realizujete, može i radi se jako puno, ali nije tako trivialno. Ok. I u tom slučaju, ako i ovaj bidirekcioni nema discontinuous conduction mode, vama IL uvek ima ovakav oblik, a kako IOUT menjate, to klizne. I u slučaju da je IOUT jednako nuli, dobit ćete ovde vreme T, da ovako izgleda vaša struja kalema IL, dakle ovde će biti delta IL, koji sam uveo piše gore, a ovde će biti minus delta IL. Ovo važi kod sinhronog ispravljanja. Međutim, ako nemate sinhrono ispravljanje, nego imate diodu, ne možete da imate negativnu struju kalema, ne zbog prekidača, nego zbog diode. Ona je ta koja predstavlja problem. I kažem, za fina napajanja, kakva se rade, vrlo često se radi sinhrono ispravljanje. Na taj način dobijete mnogo manje gubitke na konvertoru, mnogo bolji koeficijent korisnog dejstva. Naravno, to vas košta dodatne komplikacije konvertora. Međutim, danas postoje integrisana kola koja to rade, ali o tom potom. Doći ćemo i na to. Ono što nama sada treba, da, s druge strane, imate ljude koji namerno žele da oponašaju ponašanje diode i kod sinhronog ispravljanja, zato što će na taj način u njihovom verovanju da budu manji gubici. I zaista neka komponenta gubitaka će da bude manja. Prema tome, tu postoje vrlo različiti pristupi, ali neću sada da vas gnjavim sa detaljima, jer nećete videti šta je suština. Suština koju imam sada da obratim jeste šta će da se desi kada imam slučaj da mi je i out, jednosmerna komponenta, manje od 2 in sa 2 FSA. D, D. I na tom mestu naša priča počinje. Kad počinje naša priča, počinjemo prvo sa uključenjem prekidača. Dakle, prvi segment će biti 0 manje jednako T manje od DTS. Tada će mi biti S uključen, dakle to je izvesna situacija. Imam da je D takođe izvesno off. Međutim, šta imam u tom slučaju? Pošto je dioda prestala da vodi negde tokom perioda, imam discontinuous conduction mode, imam da je I0 jednako IL od 0, što je jednako 0. Dakle, ja više ne počinjem u I0 nekakvoj pozitivnoj struji, nego počinjem u struji koja je jednaka 0. Dakle, ja ću tu da počnem sa strujom. Ok. Pošto sad znamo šta je problem, ja mogu ovde da obrišem ovu pomoćnu analizu. Formule smo već zapamtili, čak sam ih i ja zapamtio. Evo ga, to je to. I gde smo sada? Evo nas. Stanje prekidača S. Malo ćemo veće dijagrame da nacrtamo, koliko god mi to ne prijalo na ovakvom moletavu.
Stanje diode D. Šta kaže vreme? Ups. Šta kaže vreme drugo? Da mi ne izbaci iz grada, neće. Ok. D. Onda imam najvažniji napon, to je napon na kalemu VL. Onda imam struju kalema IL. Onda imam IS. Onda imam ID. Onda ću ovde da nacrtam VS. I nacrtat ću VD. Ovde bi dole bilo zgodno nacrtati to u vašim sveskama, vi koji pišete. Ostavite prostor za još jednu struju, to će biti struja IC. Dakle, ovde dole, da imam table, ću dodati još jednu struju IC. Ovde ću da izvučem vertikalnu crtu na TS. Ovde je vreme T, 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 T. To je to. Ok. I gde smo sada? Sada smo kod toga da imam DTS, to DTS ću da opet nacrtam malo manje, zato što će biti zanimljivih događanja u drugom delu periode, dakle DTS. Znači ovde je 0, ovde je DTS i imam da mi je prekidač uključen ovako. Novotarija u odnosu na Continuous Conduction mod je da ja sad znam početnu vrednost struje kao. Ja počinjem na 0 i završavam na 0. Ok, to je to. Šta sad znam? Imam kondenzator C, koji je velik kondenzator, vidite kako sam velik kondenzator nacrtao. To znači da ću izlazni napon da držim konstantno. Dakle, opet koristim small ripple aproksimaciju za kondenzator, odnosno linear ripple aproksimaciju za struju kalema. Okay. Uključen prekidač znači isključenu diodu. Koliki je napon na kalemu? Napon na kalemu je, kad je uključen prekidač, Vin minus Vout. Vin minus Vout. Da vam ne crtam ekvivalentnu šemu, bit će prilike posle. Šta se događa sa strujom? Da ovde to napišem. VL je jednako Vin minus Vout. To Vout znam da je konstantno, ali još uvek ne znam koliko je. Vidjet ćete kasnije da će tu da bude prilično velika nauka i prilično velika priča po Vout. Ok. To je to. Što se događa sa IL? IL raste od 0 do I1. Raste zato što je napon na kalemu pozitivan, raste linearno zato što je konstantan. Prema tome, kako će izgledati IL od T? IL od T znači 0 početna vrednost, znači Vin minus V out kroz L puta T. I dobijem da je I1 jednako V in minus V out kroz L puta DTS. Ovo će mi biti potrebno nešto kasnije. Kada to smo završili. Šta se događa sa strujom prekidača? Struja prekidača počne u nuli, završava u I1. I1 sam relativno odredio, još uvek ne znam koliko je V out, dakle još uvek mi ovo nije poznato koliko. Struja diode je jednaka nuli, pošto dioda ne vodi. Napon na prekidaču koji vodi je jednak nuli. Napon na diodi koja ne vodi je Vin. Tako, označenje je zašto kliknete prekidač pa vidite da vam je napon na diodi Vin. Pun napon dolazi na. Onda dolazi drugi segment. I taj drugi segment će da bude problem. I on će da traje od DTS manje jednako T, što je manje od D plus D2. Zašto uvodim D2 TS? Polako, vidjet ćete, puta TS. Šta se tada događa? Tada vam je prekidač S isključen, a dioda će da vodi. A zašto će da vodi? Zato što nešto mora da vodi struju kalema. Ok. Koliki je tada napon na kalemu? VL je jednako minus Vout. I taj napon će da vam obara struju kalema. Ok, evo ga ovde i to će da bude otprilike ovako, minus Vout. I taj minus Vout će da obara struju kalema. Kako ćemo da obara struju kalema? Evo ovako. Uvijek imate istu karakteristiku elementa kalema, da je VL jednako L, D i L po DT. Prema tome imat ćete da je I L od T jednako I1, to je ona početna vrednost, evo je ovde, minus V out kroz L puta shiftovano vreme, T minus DTS. Dakle, vreme koje ste proveli u tom modu, u tom režimu provođenja. Excuse me. Ok, cute. E šta s tim? Problem nastaje u onom momentu
kada nam struja I L padne na nulu. Koji će to biti trenutak? I L od D plus D2 TS. Dakle, ja sam tako definisao D2. To je ono vreme koje mi u onaj trenutak, to vam daje onaj trenutak kada struja kaleno padne na nulu. Dakle, I L od D plus D2 TS će da bude jednako nuli, što je jednako I1 minus V out kroz L puta T minus D TS, a to T vam je D plus D2 TS, počekajte da zamenim to odmah, da zamenim odmah to vreme T, što mi kaže vreme 17, koliko vam trebalo da pričam, 25 minuta, pola sata, šta je vam bilo? Šta je 5 minuta? Nešto mi se ova vremena ne sabiraju. Dakle, uzmem I zamenim da je T jednako D plus D2 TS. Dakle, ajde da napišemo to. D TS plus D2 TS minus D TS. Zato mi zamjeram. Ovo se skrati I ovo se skrati. Dakle, dobijem D0 jednaka I1 minus V out kroz L puta D2 TS. Zamenim I1, zato sam ga uramio ovde, sam znao da ću da morati da ga zamenim. Znači, V in minus V out kroz L puta D TS minus V out kroz L puta D2 TS treba da bude jednako 0. TS, TS se skrati. L I L se skrati. I šta dobijem? Dobijem V in minus V out puta D minus V out puta D2 da je jednako 0. Odavde ja dobijem da je D2 jednako prebacim na ovu stranu, to će biti D što množi V in minus V out sa V out. Obratite pažnje, vama duty ratio više nije V in sa V out. Meni šta je rekao volt second balance? Meni je volt second balance u ovom slučaju rekao koliko će da mi bude D2. Dakle, pazite, struja je krenula, popela se do I1. Onda je nastavila da pada, evo ga, i ovde je pala na nulu. Ovaj trenutak, kada je struja kalema pala na nulu, je trenutak kada je dioda prestala da vodi. Dakle, uzročnik cele ove situacije je ovde. U padu struje diode na nulu, jer struje diode kada ne vodi prekidač je struja kalema, dakle, evo ga ovde I1. I ovde, u ovom momentu, vam je dioda uzrokovala celu zapetljanciju. Ona je napravila problem. Međutim, setite se šta vam kaže integralna jednačina kalema. Kaže da je IL od T2 minus IL od T1 jednako integral od, čekajte kako to beše, ide 1 kroz L pre tog integrala, znači bit će 1 kroz L, znači VL je L VIL po DT, znači sad polako da ne lupim nešto, 1 kroz L, da kažem ajde tako, puta integral, čekajte, ajde da ne lupam sada, pošto kad žuri čovjek, tada je najveća šansa da napravi nekakvu glupost, dakle, VL je jednako L, V I L po DT, dakle, sve sam radio kako treba, dakle, podelim se L I integrali, dakle, 1 kroz L, ne puta L, bože, kako se čovjek zablokira nekad, znači, to je jednako 1 sa L integral od T1 do T2, VL od T, DT. Znači, šta je ovde poenta? Poenta je u tome da mi je IL od T2 jednako IL od T1. I jedna I druga vrednost su jednake nuli. Pošto je to tako, ovo IL mi ne znači ništa. Ja sam samo da ne bi me lovili u nekoj gluposti računskoj grešci vodio računa oko toga jer će taj da ispadne. Dakle, pošto su ove dve jednake, to otpadne. Ovo je nula I ovo je nula. Onda I ovo precrtam zato što pomnožim se L. I dobijem da mi je integral od nula do D plus D2 TS VL od T DT jednako 0. I to mi je volt second balance. Volt second mi balance kaže da mi je od iste struje kalema do iste struje kalema integral napona na kalemu jednak 0. To je fora kod volt second balance. On je moćniji nego periodičan odziv. Ovo mi je integralna karakteristika elementa kalema. Dakle, ovde sam sabrao neki flux. Ovde moram taj flux da izduvam, dakle da ga ispraznim. Dakle, ova površina horizontalno šafirana mora da bude jednaka vertikalno šafirane površine.
i ovde će mi biti D2TS. Ovde je DTS, ovde je 0. I tu je glavna stvar. Dakle, tu smo prekinuli provođenje, tu mi je ponovo pala struja kao na 0. Ok? Dakle, to je to. Šta se događa dalje? Nakon na prekidaču, kada je vodila dioda, je bio izvesno VIN. Čekaj sad ovaj trenutak gde izvučem svuda po celoj vertikali. Dakle, taj napon je izvesno bio VIN. Napon na diodi koja vodi je izvesno bio na nuli. Onda što imamo dalje, dioda je vodila ovde. I sada, kada struja diode padne na nulu, dioda će da prestane da vodi. I ništa je neće natirati do sledeće periode da ponovo počne da vodi. Dakle, dioda će ostati neprovodna. Ok. Šta je bilo sa strujom prekidača? Prekidač će tokom cele periode, ostatka cele periode biti isključen. Dakle, njega možemo da završimo. Dakle, diagram struje prekidača je završen. Odmah smo počeli sa završenim diagramom stanja prekidača. Šta će bude sa strujom kalema? Ona će da ostane na nuli, ali neću da je smatram završenim. Ovo neću da smatram završenim, ovo je završeno. Ok. E sad, šta nam je ostalo? Ostalo je da uradimo treće stanje. U tom trećem stanju će da vam bude otvorena dioda i bit će vam otvoren prekidač. I u tom trećem stanju imate algebarsku degeneraciju. Još jedno kolo koje teorija kola ne voli. Struja kalema je jednaka nula. Ali ona je propisana da bude jednaka nula. Kod njega nema više početnog uslova, nema ništa. Dakle, on je nužno je jednaka nuli struje. Koliki je napon na kalemu? Kako će to da se odrazi na napone na ovim komponentama? To je pitanje za sledeći čas. Mislim. Sad vidim kako stojimo sa vremena, ali imam sad osjećaj da sam probio malo. Da, dobar sam, odlično, sve jedno vreme. Važi, prekidam sada, nastavak u sledećem broju, verovatno sutra, jer mi je ovo zavodno da pričam sa.